Ao, ajde. Kako mi dana žica, kako bi ga spucala, bi ga jednom ovom četkom da ga odvalim. S kojim pravom on meni išta ljubomoriša, bre, ne mogu dečko da se obratim normalno, da ga pitam nešto, ja se smijem, ja ne znam šta, moguće. Iva, ti se sa svima nama zajebalaš, kurem ti se. Ti se s nama sprdaš, brate. Ona se s nama sprdaš. U nekim situacijama, da. Ja se kurem, ona se s nama zajebava igra. Ja se sad u ne, jer ja ne komentarišam. Ali ovi svi što se popale, brate, meni je to top. Evo ti kažem iskreno, nisi mi rođeš. Pa u nekim situacijama, da. Unem ti se. Došao sinoć. Ne valja mu kad plaću. Ne u svim. To mu rekli, Iva se posuđala sinoć Đedovića zbog toga. Ne valja kad plaću, ne valja kad se smijem, ne valja kad se normalno. Samo traži razliku, nego kako se nicu da skoči kad sam ja opitan. Ko? Čedović. Jebem, babu, ja u priču. Neće liga na svetru. Jebem ja. Dobro, to se napravi ljudi sve vide. Vide ljudi po koje zbog. Od samog jutra on prvo mrzi sebe, pa onda sve ostale. Ti si se za stolom snijeli. Da, pa za stolom se sebe držali. Matre, ovo šta je? Podor za Rikija i za ceo Kragujevac. Reki, gledamo se kad izaći. Mogu ja se juče nadivirao najviše zato što mi je bila slava. Da si imao dva perioda. Ja toga da više, da to žao. Tu sam izludio. Juče si mu dao po gasu juče. Izludio. Malo ovo, malo ovo i slavo. Gagi, haj. Neću još. Ja, Gensa, dobro što ti ide na belo glasno. Zato je... Sve okej sad. Dobro, znam, da. Rekla si mi da će ispuniti. Pa dobro, ajde, reci ti meni što je da... Bolje nego prije. Nema ništa. Nije mi dobro, jedno što. Nema potreba da ne bude dobro, Maju. Sigurno bolje nego prije. Pusti se, brate, šta bilo je. Bilo je gori situacija milionu životu, brate. Ja znam. Ja smak svijet. Pa nema ni za drugu viziju, nema ništa. Jebote, otičemo u ovu smak svijeta, ali ništa me ne posluša, šta ti kažeš? Dobro posluša. Znam, ali evo, priznaj, jesi mi išta posluša? Neke stvari jesam, iskreno. Dobro, a koliko stvari nisi? Mnogo. To moja voda malo prije mi sugrela. Ne bojete, ja mi solim mozak sad da ti ja pričam, brate. Ne soliš mi mozak, ok, jebi ga. Znam, napravila sam opšti haos i to je to. Šta da kažem, a da je neko drugi uradio ovo što sam ja uradila, ne bi si ni pola kažete. Znam, a... Majo, to nije bitno. Ja sam rekao da više ne pije alkohol. To je to. Joj, koliko sam je ja puta rekao. Pa više neće. Joj, koliko sam ja... A onda ispadne zabranjuje... Ne, ja joj zabranjujem, ne zabranjuje on joj ništa. Pa je rekao da ja zabranjujem da igra, da pije alkohol, da... Da se druži s drugim ljudima. Ja ću sad kontrolirat nju na žurkama. Mi je krivo da se svađate bez razloga. Kako da se ne sviđam družba, ona ustaje lepo, mić priča kako će proći onako šok. To je katastrofa. Kako da se ne iznerviram družba? Ja se sjećam. Evo, verujem, ja sam majka. Možda sam bila nervozna. I onda kaže, kako ja da se iznerviram? Ona mene, znači, userava družba. Ja nju nikad nikog koga nisam uvijem. Ništa bre, ništa da uživim. U afektu sam svašta pričala, u afektu. Nikad niko ni oko mene pričala, došao. A ne pričam ni ja tebi loše, ti si meni s njim rekao sve najgore. A sad što si bio ljut, ja sam... Kada ti rekao sve najgore? Sinuć, da sam mutno od nada sam... Da, posle toga sa kakvim ti ljudima koji izvlače iz tebe i ono što ima i što nema. Istina je, znam, pogrešila sam. Moj zebavati, brate. Ti misliš da sam ja to namerno rekao? Ne, nego sam bila besna i se pijena, nisam znala više ni šta pričam. Izvini, jebi ga. Ja sam ni nesećam da sam... Daješ njima za pravo ovim bogaljima. Možda i jesam, čim me piti ljudi, znači jesam. Ali slušaj, znaš šta, o čemu se radi? Ja sam bila jako, dosta sam popila za ovu radio, pa sam juče... Koliko si popila, Maja? Ne znam koliko sam popila. Reci mi koliko si popila. Rozvić, Rozviću, daj jastuke. Koje materi? Šta si uzao sve jastuke s klupom? Sam ja uzao sve, ali ovo sada ne jastuke. Udarila, popila sam, popila pa. Ja sam ovim velikim, imam dva velike. Koje sam pila, tvoje vidi. Luda, ali ove nisam uzimao, nisu grve već ovdje. Jesi. Eto. Ne znam. Ja s toga ni nesečno, to mi je on juče rekao. Da mi dao da sam pila. Postavljam neko pitanje, tebe pravim ljubomorno. Sunce ti jebe, piču. Idi do radionice, radionice ima. Ja ne znam, idemo sve, neću da ti kažem. Majke, kako je Milan pročitao, kad je bilo ono pitanje. To je normalna stvar.
Maja, udarila si se na čanje što nisi mogla da se iskontrolišaš. Ej, neka si. Treba da ga biješ. On tebe pravi. Tako si nešto pozitivno i zanimljivo. A nije bilo mi je majkin sve. I kako on to prođe, to neko... Treba da se ubiješ od papaca. Krivo mi je opet Ivo. Naravno da je krivo, juče kad se raspoka, srce mi se slomilo, making kad sam gledala. Zašto znam sebe, ne možeš nekad se iskontrolirati emocije te. Preplule ne zbog to što oni govori da je zaljubljena u tebe, nego zbog to što ste drugari jebote. To je potpuno normalno. Jeo, živote, lutalice, drugi mi nisi bio. Gagi? Ne, šta je? Oh my god. Ovo je ludilo, živo. Nemo da zavam, tako. Ne znam više. Ajde, ljudi, izdržat ćemo još ovo kratko. A nije baš kada. Jo, juče kad sam čula od Lune do septembra, ne mogu da pređem granice, a Majo, kažem, granica su uvek. Mogu jedino s tobom da pređem granice. Dobre, Maja, nema.